Maja stigla u Šimanovce, odmah ocrnila Dalilu i cara. Evo šta je rekla. Dušica je na samom početku otkrila da je još uvek nepoznato da li će i kada Maja ući u zadrugu 5, a odmah ju je upitala šta misli o Dalili Dragojević i Filipu caru. Nikada nismo imali ovakvu situaciju. Ne mogu da kažem da nisam iznenađena, pošto je Dalila svima nama moralisala, a sada je ispala najgora. Pokazala je pravo lice, u braku sa Dekijem je bila prikrivena, a ovo je ona prava. Žao mi je Dejana, on to gleda svojim očima. Ja ne mogu da morališem, radila sam neke neispravne stvari, ali ja sam bila slobodna, rekla je Maja. Na pitanje voditeljke kada bi ušla u zadrugu da li bi se nešto promenilo, ona je odgovorila. Filip i ja smo bili prijatelji 10 meseci pa krenuli u neku vezu. Jeste bilo u početku u inat Janjušu, ali sam se posle zaljubila. Prodao me je za sitno, ona šema sa Sandrom Čaprić pa onda Dalila. Ali nisu te devojke krive, on je to dopustio. Tako da ako bude se desio moj ulazak, pozabavit ću se tim osobama malo ozbiljnije, odgovorila je Maja. Da li te se Dalila plaši? Upitala ju je Ružica. Ja Dalilu nikad nisam komentarisala, sve dok ona nije počela da govori o meni u negativnom kontekstu. Žena je dno dna, blam ženskog roda. Pričala je da sam ja neka devojka koja se zove za žurke, ja ne znam čime sam to zaslužila. Nikakav konflikt nisam imala sa njom osim u Zadruzi 3 kada me je bockala, bila je ljubomorna jer sam bila sa njenim bivšim verenikom. Ona jeste jako ljubomorna kao žena, iskompleksirana pa leči to kod drugih devojaka. Sve ću to vremenom delima objasniti. Ne mislim da je ovo sa carem osveta meni, bila bi luda. Ona traži njega u njemu, to je 100% tako. Slični su duhoviti, ona se loži na takve muškarce. A Filipu je to više nego iskustvo, zabranjeno, neosvojivo. Sada vidimo kako stvari stoje, dobio je sve na izvolte, vrlo brzo će biti početak kraja, istakla je Maja. Lajkujte na video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.